pogledajte ovo o čemu sam pričao, što je rekao Luka, u krivinama pod nagibom, ovde treba ipak veštine, treba umeće, meni je ovo neprijatno. Sponzor kanala je Moto Revolution. Ovo mora da se zabeleži. Ala, grmi. Uf, kako grmi. Ljudi, sa ovakvim stvarima nema igranja. Šta je sa mozgom? Mislio sam da će da malo više renda zbog lančanika, međutim ne. Čak bih se usudio da kažem da više rendanja ima jedan Sim TG400 i Forza 750. Kao da ima kaiš kao finalni prenos, a ne lančanik. Evo te kad ovako malo usporim. Dobro, ovo već i bruji sad. Ne znam da li čujete. Odlično. Svaka ti čast. Baš ti hvala. Divno, bravo. Izbalansiran je gas. Ipak nemam osjećaj da skače. Jedan Beverly 400 recimo mnogo više skače na gas. O da, ovaj je okej, meni je ovo super. Kako se tebi dopada za sad? 500 kubika manje. Odradit će posao. Lagano. Ali to je okej, to brzo, do 60, 80, to je to korektno. Jasno, jasno. Da, lep je na gas, dakle, nema tu trzanja da ja osjećam nešto toliku snagu na dodir gasa, to mi se dopada. Lep i uglađen i opet moram da kažem, to me baš iznenađuje. Recimo jedna Gilera 500 od našeg kolege Ivana ima mnogo agresivnije sedenje nego ova Aprilia. Ali dopada mi se mesto za noge, sjajno. Dopada mi se što je jako ukrotiv. Jako je ukrotiv i nije mi neprijatno uopšte ni u jednom smislu te reči. Kočnice lepo rade, super taman. Kako lepo tone. Nisam u grču. Mene je veći grč hvatao dok sam ga gledao. Nego dok ga vozim. Vi sad na primjer ovdje kod tebe, kad pustiš gas, on i dalje nekako ide, a ovdje vidiš malo veće kad je brzina, pa lančanik i to sve radi drugačije. Ali u suštini i nije agresivan zbog lančanika, ne osjeća se, ne melje, on ne melje mnogo. Znaš, više melju neki drugi skuteri na lanac nego ovaj. I meni je to skroz super, ipak skuter je. Ali evo ovako kada stojimo, evo već ovde mi je neprijatno. Da. Dakle, već mi je neprijatno
na malo pomeranje u mestu i ovo mi se uopšte nije dopalo, to je bilo smešno pomeranje. Ali lepo se čuje, divno. Sedište osjećam da je toliko udobno i komotno da ne bih imao problema sa guzovima uopšte da sedim na ovom motoru neko duže vreme. I on se sad ne čuje. Evo, pri ovoj brzini na 4500 obrtaja ne čuje se, nigde ga nema. Dok se ne pusti gas. Da, i ima težinu. I još moram da se naviknem na osetljivost njegovog gasa. Ali evo recimo od podrehtavanja, od da kažem vibracija, retrovizori napred se tresuckaju. I imam osjećaj da malo više vibrira napred nego na sredini. Ja pretpostavljam da sedim na njegovom agregatu, ali recimo sedište nema toliki rad kao što recimo imaju ručice i ovaj ovde deo upravljača napred. Vrlo zanimljivo. A evo recimo odmah da budemo iskreni, ko prelazi sa 350 na 850 može. Ne sad to što sam ja navodno vozio određeni broj skutera, ne, može stvarno, pa ne bih pričao da ne može. Samo pretpostavljam da bi bio potreban trening da se pri malim brzinama i u skretanjima ovaj motor savlada kako treba. Inače ovako, ova gradska vožnja svakako da mu ne prija. Mislim, nije ni napravljen da bude za grad, ajde sad. Ali daleko toga da on nešto tu ne može. Može. Jeste usporen film. Kao usporen film u krivini u maloj brzini. A da budemo otvoreni, nedostatak moje veštine. Znate kako, evo sada preko ove šahte, rupe, mogu da primetim njegove godine, iako ovaj monošok radi fantastičan posao. Ja nisam osetio šahtu koliko su ga osetile eventualno neke plastike. Znači na izlaz i nazad na sever, u redu? Jer ti je prijatno? Da, jel ti je to okej? Jel ti je komotno, prijatno? Imaš vremena? A? Malo mi je sporo, nema veze. Sporo, zato što se dugo... Mislim skuter. A to ti je, a sport je skuter. Izvini. Šta se ovde dešava na malo većoj brzini? Ne čuje se, ovaj motor se ne čuje. Ovde već na 5000. Kao da mi govori, ajde bre, šta se vučeš, daj mi gaščinu. Što uopšte nemam osjećaj za time kada idem 30-40, Negoši se lepo radi, ne podrhtava, ide podmazano i u ovim malim brzinama. Ali evo već ovde na 70 na sat, kao da čeka moment da mu se da gas. I to onaj do daske. Ali ono što sad mene zanima, to je njegovi obrtaji. Vidite, recimo, on na 100 na sat već ide blizu 6000 obrtaja. Ajde da vidimo, ako nam dozvoli put,
u tim obrtajima koliko je žilav. Kako podmazano ide, neverovatno. Evo recimo, bližimo se. Evo sada idemo oko 100 km na čas, a on je tu na 6000 obrtaja, što je za mene malo čudno. Na 5500, oprostite, pa čak i malo više. A to je dok on uhvati neki ritam. Dobro. Ali kako lepo kruzira! Kako je lepo, fino, stabilan, ovo je zaista divno. Dugo se nisam osjećao ovako zabodenim na putu. Posljednji ovakav model koji mi je bio zaboden je AK575. Pogledajte ovo o čemu sam pričao, što je rekao Luka u krivinama pod nagibom. Ovde treba ipak veštine, treba umeća. Meni je ovo neprijatno. To mi je neprijatno. Ovo mi već nije neprijatno. Od vetra nećemo čuti mnogo. Luka isprobava šta i kako, to je super. Ajmo da vidimo. Ovde je jako rizično raditi neka ubrzanja i stajanja, pa praktično bi to bilo suludo, ali ovo je lansiranje, ozbiljno lansiranje, iza nas nemamo nikog. Ajmo, evo. Ali treba mu vremena i da koči. Nije baš to tek tako. Jeste to sve super, ali mazga je ovo. Treba malo vremena i da se zakoči. Jer ovde ili tamo? Pravo? Kakva bomba! Kakva bombetina! Osjeća ovo je ludilo. Ovo je terapija. Žao mi je što ne možemo iz mesta da uradimo tako nešto, uopšte nije bilo uslova za time. Loša poruka se šalje tim stvarima, nećemo se igrati, ali do 140 ni da trepne. Divno. Opet, evo, i sve što osjećam polako od vibracije na nogostupima, to je kao da su mi stopala potopljena u neki lavor sa vodom koji vibrira, i verujem da bi na malo dužem putu, bar ja lično, možda
osetio posle 30-40 minuta blago trnjenje u stopalima. To je nešto što mi se ovako javlja trenutno kao mogućnost. U krivinama za ovo treba imati umeća, kondicije, tehnike, svega. Mislim da bih se posle 30 minuta vožnje po Fruškom gorom i onako fino izmučio sa ovim modelom, sa trenutnom kondicijom sa njim i u vezi njega. A da bih se sada uputio na Halkidiki sa njim, autoput samo pravo, što je mnogima dosadno, bih odmah bez razmišljanja. Dugmići lepo upadaju, baš lepo upadaju i sve ovo gde se dugmići nalaze je jako lepo, jako puno, divno. Žao mi je što ovakvih skutera nema više, ovo je pravo zadovoljstvo, iako je neisplativo, ovo imaju ljudi koji jednostavno znaju šta hoće u životu, pa makar ga i prodali posle 4 godine. Pre ili kasnije morate to da prodate. Ali to režanje na gasu, nisam siguran da ima bilo ko osim Force, kao da zvuk prolazi kroz neke cevi. Ne znam kako da opišem, prosto je to divno. Penje ga, znači prednji točak se malte ne odvaja se od asfalta, cela težina ide pozadi kao gliser. A evo u krivinama ovo treba se rvati sa ovime. Ovo je za krivine, za neiskusne poput mene, nemoguća misija. Žao mi je što ovih godina nisam bio niti zreo, niti u ovome. Bukvalno mnogo mi je žao. Jer ko je ovo propustio, jednostavno nikad neće ni znati. Čovek je odvojio svoje vreme i volju da bude gost kanala i hvala mu na tome. Ljudi, ne znam šta da vam kažem, neću puno da palamudim, jednostavno prelepo iskustvo, jako lepo, zadovoljstvo 11 od 10, iskustvo 12 od 10, ne mogu da pronađem tekst. Jako sam srećen i zahvalan Bogu i Luci i Luki što je uradio ovako nešto. On je bio malo skeptik, ja ga razumem, ali ovo je predivno, odlično. Moto oglasi i grupne vožnje su na samoskuteri.com. Što mi je žao što sam ga ugasio. Ajmo, polako. Lepo se izvlači ovo što je sigurno je. Čopova nije kratka, baš je dobra. Okej. Ajmo da vidimo kakvi su Lukini utisci. Šta on ima da kaže. Luka? Kakvi su ti utisci pre svega o 350? Zonte su? Da. Pa lepo se vozi, ali po meni do nekih 100 km na čas. Posle 100 km na čas nekako ovo ovdje, sad ne znam da li je ti ovo fabrički ovdje? Fabrički. Počinje da mi pravi vakum i da me vuče napred. To mi se generalno ne sviđa. Naprimjer, kod krivina, mnogo mi prednji točak nekako ranije ulazi u krivinu i nekako te vuče, tako da u nekim momentima kao da moram malo da se odupiram. I sedište mi je
sasvim se preznoj. Kod mene, na primjer, uopšte nije tako. Ne znam da li se, dobro, ti imaš to delo, pa ne, ali mnogo se znojim na ovom sjedištu, kao, ne znam, nije. Zbog ovog nekog gumiranog silikona Jest, koji je na baš je- visokoj temperaturi. Baš je, ne sjećam se Znači, uopšte. preporuka je da se ne vozi u šorcu. Pa nije, samo da se stavi ona mrežica, šalim se, da ima ona mrežica koja se navuče, vjerujem da bi bilo mnogo bolje. Ali lep je položaj sedenja, lepo ovdje možda se nasloniš, ali kažem ti do 100, preko 100 krene da mi pravi neki vakuum kao unutra. Jesi ti primijetio to? Pa vidi, ja ga toliko vozim da, Da ti- ne, možda da si zbog oguglao veličine na to. vetrobrana, možda si ti navikao da se više odupireš vetru. Ali ovdje mi prilikom, znači negdje 80, 90, 100, više me vetar udara sa strane, dobijam vetrove nego kod mene. Luka je sada rekao stvarno jednu stvar koju ja nisam od celog doživljaja, to je da je zaštita od vetra ovdje u predelu nogu fantastična, bukvalno, jer vidite ovaj ovdje poklopac, minimalni su udari vetra, nekako to sve lepo izgleda i noge se vrlo malo zamaraju, tako da ovo je odrađeno fantastično kod njega. Ovaj jastučić i pored toga što je mali, sedište je super ravno i pruža odličnu potporu i bez obzira što nije visok, jako je dobar. Mnogo bolje kod nekih drugih modela koji imaju visoki jastučić, a ovo radi odličan posao. To je ono što sam zapazio. Generalno ljudi, mašina je fantastična, prelepa. Hvala mnogo na vremenu, Luka, neka te dobro služi dok je kod tebe. Neka ga dobro prodaš, neka usrećiš novog vlasnika, a ti i ja se vidimo nekom narednom prilikom, ko zna, možda kod tebe na imanju sa kvadom. I pređeš malo i na kvadru. Da pređem na kvadove, neće se desiti, ali nikad ne reci nikad. Ne, da ubaciš u asortiman, da proširiš i na kvadrove. Polako, jednog dana, vidjet ćemo. Naravno. Ljudi moji, a do nekog našeg narednog viđenja i susreta, pišite šta mislite o ovoj Apriliji, da nadovežite vaše iskustva. Ako ste bili vlasnik, ako ste vozili, dopunite ovu emisiju, ovo izlaganje i recite ono što treba da se kaže, a ja nisam imao vremena da pokrijem. A do nekog našeg narednog viđenja i susreta, ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.